Zbog toga je postojalo više rešenja, alternativa, opcija kako da se dođe do nekog prihvatnog depoa koji bi zadovoljio minimum kriterijuma. I došli smo do jednog rešenja, a to rešenje je na vidiku. Postoji mogućnost, već izrađen je projekat, da zajedničkim radom nas i naših komšija gimnazije ovde u Pirotu napravimo jednu zgradu koja se graniči, koja je sa našim dvorištem i njihovim otuda. Oni dobijaju dva odelenja, odnosno dva razreda, dve učionice propisne, a mi dobijemo dve prostorije koje bi nama služile kao prihvatni depo. Procedura malo je duža, jer je komunikacija gimnazije sa Ministarstvom prosvete i Republičkom direkcijom za gazdovanje imovinom Republike Srbije malo dugačka u smislu te birokratske procedure, međutim, mi moramo da se povinujemo i da čekamo to rešenje.